To su najmoćniji kriminalni krugovi. I sad ću da vam otkrijem nešto. I danas kada sam to čitao i pošto sam sagledao sve, posle toga tražio informaciju iz Bezbednostno informativne agencije o tome šta one rade, gde su, kako su na slobodi, šta znamo, šta ne znamo i tako dalje. Mala je šansa da mi ne dođu u glave. I uopšte ne kukam zbog toga, ja sam to očekivao 2022. godine i tada nisam poslušao Bezbednostnu informativnu agenciju i sve druge kako da se ponašam na otvaranju spomenika Stefanu Nemanji, znajući šta su pripremili, ali je bilo tada oko 100 snajperista naših koji su to kontrolisali, pa su oni u poslednjem trenutku odustali. Ali, da vam kažem, to su najmoćniji, najopasniji ljudi, to su, čujem da su neki od njih sad u postupku kupovine nekih lokalnih kladionica u Srbiji ne bili zauzeli taj prostor ovde pa da pripreme logistiku kompletnu za razne druge prljave poslove ovde, ali bavit ćemo se time. I nije tu u pitanju sudbina jednog čoveka. To vam samo govorim koliko je važno. Svi oni rade uvek uz podršku neke strane službe. Samo da to imate u vidu. Ja ne mogu da govorim o tome jer neću da oslobim poziciju. Oni, izvinite što vas prekidam, oni u ovom razgovoru, u ovoj Skype komunikaciji kažu samo oni mogu da vas, upotrebili su izraz obale, to je jedna stvar. I drugo, vrlo je zanimljivo, Zvicer, šef mafijaškog, zločinečkog, kavačkog klana, sa nekim Milovićem, tada policajcem, sada, je li tako, i on je otvoren... Beguncem. Kako? Beguncem. Sada je begunac, da. Dakle, oni govore o velikosrpskom nacionalizmu. I da, kaže, što su oni... smeta i velika Srbija, neverovatno. Zato što su oni, pošto nije neverovatno, i vi dobro znate zašto, nego očekujete da vam ja to odgovorim, da. Okay. Pošto čekate da ja kažem ono što vi ne smete i dobro je, imate 6 dece, ako Bog da bude i 7 i nemojte vi to da izgovarate. Da. Dakle, zna se ko je njima šef, zna se ko je njima šef u regionu, a ja znam i ko im je šef na polju, van regiona. Tako da, ja razumem njih. Ja da sam na njihovom mestu, ja bih ubio Aleksandra Vučića. Da vam iskreno kažem. Da. Odavno, kaže... rekao sam im to nekoliko puta, to im je najpametnije da urade.